Kaže, ovo su dva ključna pitanja u slučaju Danke Ilić. Evo u kojoj situaciji Dragijević i Janković izlaze na slobodu. Slučaj ubistva Danke Ilić preti da postane jedan od onih koji nikada nisu rešeni. Slučaj nestanka dvogodišnje Danke Ilić duže od 4 meseca u fazi istrage. Optužnica za ubistvo još nema ni u najavi. Maksimalan period koji su osumnjičeni Dejan Dragijević i Srđan Janković mogu da provedu u pritvoru čekajući optužnicu jeste 6 meseci. Dakle, ukoliko optužnice ne budu podignete početkom oktobra, njih dvojica će biti pušteni na slobodu. Slučaj ubistva Danke Ilić preti da postane jedan od onih koji nikad nisu rešeni. Zbog toga što je od hapšenja osumnjičenih prošlo više od 4 meseca, a prema do sada poznatim informacijama i dalje nema konkretnih dokaza. Počele su ponovo da kruže glasine da je dete živo i da je u inostranstvu. Na dva ključna pitanja nema odgovora, kaže gde se nalazi telo i kako na mestu zločina nisu pronađeni devojčicini tragovi. Do sada je analizirano više od 500 tragova pronađeni na različitim predmetima, uključujući automobil, pantalone, sekiru, noževe, motornu testeru i tepih, a veći deo stvari je iznesen iz kuće porodice Dragijević. Ni na jednom predmetu nisu pronađeni DNK tragovi devojčice. Takođe, kapljica krvi otkrivena u automobilu koja je mogla da bude krunski dokaz nije Dankina. Krv je pronađena u službenom automobilu kao i ona obećana na pantalonima Dragijevića. Navodno pripadaju njemu. Dvojice osumnjičeni najpre su policiji priznali zločin, a dali detaljne iskaze o tome šta se dogodilo. Ali još nije utvrđeno da li su govorili istinu. Pred tužiocem je Dragijević priznao delo, a i ispričao je da je on premeštao telo, što je bilo sa suprotnosti od onim što su ispričali u policiji. Međutim, zatražio je da bude dopunski saslušan od strane Višeg javnog tužilaštva u Zaječaru, te je saslušanje doveden 11. jula, tada je negirao da je učestvovao u ubistvu devojčice. Tako se njegov iskaz poklopio sa iskazom drugog osumnjičenog Srđana Jankovića, koji je najpre branio ćutanjem, a potom odlučio da bude saslušan i potpuno je negirao krivicu. Bez dokaza nema optužnice. Iako je priznanje dato u tužilaštvu validan dokaz, ono ne može da bude jedini dokaz. Međutim, ono što je Dragijević promenuo ploču, ni iskaza više nema. Pritom, nedostatak dokaza može dovesti do potpunog obustavljanja krivičnog postupka. Tužilaštvo optužnicu može da podigne, ali potrebno je da potvrdi sud. Ukoliko sud pristigne da optužnica bez dokaza, ona može da bude oborena. Ukoliko bi viši sud odbio optužnicu, a apelacioni sud potvrdio tu prvostepenu odluku, Dragijević i Janković ne bi moglo da se sudi čak ni ako bi naknadno budu prikupljeni dokazi protiv njih. Sve to svodi na činjenicu da tužilaštvo ima dve opcije. Da podigne optužnicu ili da po isteku 6 meseci osumnjičeni pusti iz pritvora i nastavi da prikuplja dokaze s obzirom na to nakon puštanja osumnjičenih na slobodu. Ne postoji zakonski rok u kom istraga mora da bude završena, s tim što suđenje mora da počne u razumnom roku, kako ne bi došlo do zastarevanja slučaja. Moram vam još jednu stvar reći. Ono pismo što je rečeno da je poslato dedi, pismo nije poslato dedi, niti je dedi odobrena poseta. To je jedna bila od medijskih patki, ne znam zašto pokušavaju tako nešto da urade. Slobodno mogu da kažem da je to laž po svim informacijama koji mi da kažem, pristižu. Dejan ocu u pismu da će ih najverovatnije pustiti iz pritvora kući 28. avgusta. Hoću da kažem da i ovaj advokat po službenoj dužnosti se potrudio. Pa svaka čast, skidam kapu. Pa sad da li se potrudila... Žena je njegova. Da. Sad da li se potrudila ili nije, ali
Ujedno ne mogu jednog da puste zato samo što ima dobro rezultata, a drugog da ne puste, jer su zajedno u ovom slučaju. Tako je. Ako pustimo da ovo gleda. ili puštaju obodvojicu ili nijednog. Da, Jer, da. a ako ćemo realno, njima se ono prvo priznanje i ne važi. Tako što oni su ovaj, kako se zove, to priznanje dali bez i jednog svedoka. Tamo ono su potpiši i rekli, Vidite ovako. znači, Hvala Ljubice, hvala puno. Veliki poljubav za tebe. Vidite ovako. Dragijević je dao izjavu i u SUP-u bez advokata, što ne može da se uzme u obzir. Dragijević je i dao izjavu u tužilaštvu sa advokatom. da. Posle je promenio. Janković se brani od samog početka ćutanja. Da. Zato jer tog njega momenta je kad su stigli, jer tog momenta kad su stigli u tužilaštvo, na snagu je stupio Jankovićev advokat. Da. Jeste. Znači, to je bez daljnje. Hajde sad malo da pročitamo i, mislim, ne da pročitamo, nego da prokomentarišemo malo i izjave od oca. Kaže ovako, dajte nam ništa nije stiglo od nadležnih organa, sve su to puste priče i nema smisla dalje rasplitati. Sva što se pojavljuje u medijima, nama nije stiglo nikakvo pismo. Imamo ocu Milanu, videli smo na Facebook profilu od tog Dejana Dragijevića rade, kada je podelio neku objavu da je Danka navodno u Nemačkoj, ali to ne bih komentarisao, zaista više nema smisla to komentarisati. Zašto oni više ne žele da pričaju o bilo čemu? Od Danki nam ništa nije stiglo od nadležnih organa, sve su to priče i nema smisla i dalje rasplitati. Znači oni i dalje shvataju da jednostavno i prosto ne treba razgovarati o tome i treba zanemariti se i pustiti da ide svojim, da kažem, tokom, da nije živo, ne treba ni da se ponadaju da je dete živo i to je to. Peđa, ja se izvinjavam, ja mislim da upravo on je tako dao izjavu zato što dok su bili kao sigurni da su ova dva jadnika optuženi i sve to, oni su se trpili tamo tako kako jesu, a kad je kako se zove onaj proces što je kontrola, unutrašnja kontrola u policiji urađena, kad se malo karte drugačije izmiješale i kad su sad ti policajci da se privedu za neke odgovornosti, oni malkice mislim da se osjećaju kao pritjerani uza zid i sada pokušavaju kao malkice pametno da pričaju. Vade se, kako da kažem, vade se, jer prije su bili tako sigurni da su oni sve u pravu, da su jadni, da su oštećena strana, a sada kao da se čupaju po malkice iz blata. Pa da, ima jedna izjava tamo gde da li Miloš ili Milošev otac, ne znam ko je. Ono, mislim, nisam toliko ulazila i čitala ovih dana što sam bila zauzeta, ali ima negde gde piše kao u fazonu sad počinju da sumnjaju u sve. Više znači ne bacaju sumnju na Dragijevića i Jankovića, već sad počinju da sumnjaju na sve. Znači više nisu oni monstrumi ubice kao što su ih isprije nazivali, nego sad ono kao u fazonu povlačimo se polako, nema dalje, ide sve ono, znaš, već unutrašnja kontrola počela da ulazi u tragove i to šta, kako, i sad ono već ajmo polako, nemamo gde bez u ćošak. Gde se žutla? Pantalone, to je to. Pa to je to, znaš kako? Kad te neko sačera u ćošak, ti dalje nemaš gde. A vidite sada ovako, ajde malo da razrešimo misteriju što se tiče